Vive, Johnny. Ahí te estamos. Trepa. Pravo. Kako pere, ne? Bez stvari. Da bi smo tu stavili ekstra dvije brale, ima samo više koje dale. Ja na ovom elektrujem one, da kako otkrovenje. Ne, našao sam sada Šimanove, na jednoj strani DH sletni pinovi, a druga SPD. Mogu ti reći... Ovo nije normalno. Ovo si goru, zove, sam ona da nešto pete. Ja lupu ovam. Pa mi se vozio po njih. Gdje lično barbita, Ja što pravo? Bravo. Ne, ono je što ti mogu brate, ti što mi si ono da... Eto, samo... Sada, to piše van staze, ali rekao je neki 4 km. Nije učitano, ucrtano. Kako ide, a? Brate, prsa levo, desno, dame mi 24 gram porcije. Ne, baj se, taj to, bravo što si ga uzeo. Jeste. Ubeđilo vladu, on se dvomio i ti ga uzeo. Da. Brate, tako se ne pojavljuje opet. Baš. Realno. Jeftin, a to jaja. Da. I nije ovo kozmetika, ko što svi vozi. Čekaj sad. Ajde, sada. Ja mislim da je ovo uda, nisam siguran. Šta kažeš? Da. I ovaj je lepršo, nije ni ovaj baš stabilan na pesku. Ne, pa ne, pa trebalo bi ti radi suspenzija, bude stabilniji. Dobro, pa da. Ja sam ga prvo pokazao Aci, on kao ne sviđa mi se siva vila. Ma daj, boli me kurac. Posle ga pokazao Robert, on kaže ne sviđa mi se 29-ka, ja bih 27,5. E, ali ne, nešto je najče mi brete što svi tu komentarišu 27-29, a da su prosto takmičeni pa i mi. E, da. Dobro, zagledajte,
Tako pogazuješ.